Mališani iz predškolske ustanove Poletarac zajedno sa vaspitačicama posetili su danas vatrogasnu stanicu u Staroj Pazovi, gde su pokazali veliko interesovanje za vatrogasnu opremu, pa smo pitali neke od njih šta su sve videli, a potrebno je vatrogascima da bi mogli da rade svoj posao. Gde ste danas to došli? U vatrogasnu stanicu. Zbog čega? Zato što želimo da vidimo kakva su im tela i kakva su vatrokasci. Šta si danas video? Da imaju creva i vatrogasna vozila. Kapu, odelo i vatrogasno vozilo. Video sam vatrogasno crevo, šlem i kamion, a njihov broj je 193. Razlog današnje posete vatrogasnoj stanici je ovomesečna tema u vrtiću pod nazivom Saobraćaj. Pošto je lepo vreme, iskoristili smo da decu odvedemo na železničku stanicu, juče smo bili na autobuskoj stanici, malo smo se provozali autobusom, danas smo posetili vatrogasce na njihovu inicijativu. Znači, deca ovako najbolje nauče. U sobi smo malo pričali, međutim kad oni sve to vide, to je nešto sasvim drugo. Mališani se ovakvim posetama veoma raduju, a sami su izrazili želju da dođu i upoznaju vatrogasce, dodaje vaspitačica. Deca znaju da vatrogasci pomažu drugima, da gase požar i spasavaju živote, pa je ovo jedno od zanimanja koje oni vole.